tuđe misli. Kao da od raskupusanog romana prave svoj. Kao da čekaju da im se oči naviknu na tamu. Jezik i sećanje kazuju da Hercegovina ima dušu i slatkorečivost trebinjske smokve. Oni sebe nazivaju odškrinutim predanjem. Oni sebe nazivaju onim što istorija ne beleži. Oni sebe nazivaju mostarskim liskama. A ovo Sara razume, a Senka nabraja. Da je duša ubijenog u obmanjujućoj potrazi za sobom. Da ima zvuka kada nema zvuka. Da ima glasa kada nema raširenih ruka. Da je Bog obuzet sobom. Da svako živi u strahu da ga sudbina ne izda. Da je koporan samo gunj. Da nebo pravi klackalicu dobra i zla. Da ima skrivenih adresa asketa. Da ima prostrtih postelja smrti. Počađavelih ulaza u raj. Umeju sudbine da prestanu da veruju u sebe. Brane se da nisu krvožedne, ni milosrdne. Znaju kada im na vrat sleće bubamara, a kada kama. I senke otvaraju vrata neba. Otvaraju dvostruka vrata rađenja. Ona na kojima ima dve kvake sreće. I senke senki ubijenih razumeju šta je gruda sira. I senke senki ne udaraju jedna drugoj na priviđenje. I senke senki nude džakonije, bademe i orahe. To je pir Uskovitlane, drugačije Hercegovine, objasnila je Stevova senka, iako nije objasnila. Ona ni od koga ne traži junaštvo, da bez straha gleda smrti u oči i maše rupcem. Ni imena zlotvora, a ne mora ni da se gazi tvrda reč. Stevova senka razaznaje, ako razaznaje, da su stope zlotvora fosili okamenjenog vremena, da je zasun veza na vratima vere, da su misli zlotvora optočene krvlju žrtava, da sveta mesta nisu uvek gde se mora rizikovati život, da zlotvori nose civilno ruvo, da se ne vidi kojim dobrom ko dolazi, da se klati kandilo koje niko ne dira, da je prošlo vreme crno-bele fotografije sušene na žici. I uspomene su nalik na okamenjene knjige. Kljaste fosile i praiskonske puževe, uzvikuje Stevova senka, iako ne uzvikuje. Snebiva se Sara. I ovde lagano zlo dolazi samo sebi na noge. I ovde lagano topi se sneg zavejanih uspomena. Uvek kada je ona pred saznanjem da je niko i ništa, poklopljena lepršavom kosom boje lana, Stevova senka skrene u bespuće predanja. Tera sebe da usvanuće tumara putevima mučenika i pećinskih paćenika, vođena snagom isposnika i rukom Boga, bez radoznalosti i praznika, zagledana u cvet plavog nevena, i okuražena kolopletom zmija i lajanjem anđama i senki zlotvora, pred kojima ne ustukne kao ni vera pred sećanjem onih heroja raznetih u prah svetlosti, mraka i duha, korake na vrhovima prstiju, izmrvljene religije i reči, obeznanjene događaje, krupne i sitne novčanice, priznanje i pokude, hramove zlotvora dignute na mestima nedela, sopstvenu decu, svilene bombone koje niko nije poručio, glumu i pantomimu, opali malter i kreć na zidovima sna, mešanje u tuđe stvari i cotanje, glave i ispucale zidove, grobove i snove, okružene lutajućim dušama, priviđenjima bez imena, nade i krmelja, predanja, verovanja i piljaka, sebe i vremena, prepisane knjige u rukama. Kada se raznese sa cveta polen, rađe se knjiga, rekla je Sara.